slučajno gitara. Trebao da bude klavir, pa sam onda nešto malo zakasnio nekih godinu dana i došao na ideju sam da sviram gitaru. Nisam imao, znači, neka predznanja, informacije i to. I onda sam krenuo privatno u muzičku školu, pošto nije bio otiko u srednjoj školi. I tako nešto ubrzano za par godina završio tu nižu školu, znači nisam stekao neka tehnička znanja, ali tako uglavnom sam se bavio muziciranjem. Pa mene sve interesovalo, nisam prelomio naravno odmah, nisam ni posle prelomio, nisam ni danas prelomio, ali nisam imao prave informacije u početku, znači šta je, kako se radi, koji su ljudi po svetu koji rade to. Tako da sam, znači, u toj nižoj školi bilo neko muziciranje i želja za nečim drugim. Želja za nečim drugim i onda sam tek u srednjoj školi otkrio prave ljude, video šta je to klasična muzika, malo više počeo da slušam. Jer dok nisam mnogo slušao, nije me mnogo ni interesovala klasika. Interesovalo me ono što ja sviram. Inače, nisam bio slušala neki veliki klasiki. Početkom, znači, srednje škole, jer do tada nisam imao informacije o gitaristima, znači šta se radi po svetu, šta se radi kod nas. Kod nas se isto malo toga radilo. Početci gitare su tek 80-ih ovdje, na prostorima Srbije. I imao sam sreću da već od prvog razreda srednje škole u Beogradu, u školi Slovenski, imam više dobrih profesora. Menjali su se zato što su neki odlazili, neki se vraćali i tada sam i zaključio da je dobra stvar kad imaš više ljudi oko sebe. Znači, nisam bio vezan za jednu ličnost, za jednog profesora. Upoznao sam mnogo ljudi, krenuli su odmah seminari gde sam upoznao i neke ljude iz sveta, radio sa svetski poznatim gitaristima, već sam od drugog razreda srednje počeo da držim solističke koncerte, znači stekao sam neka poznanstva koja su mi otvarala vrata dalje da se bavim aktivno time. I to je to, mislim, da tokom školovanja, znači u srednjoj školi već sam dosta toga video. Naravno, odmah sam se na početku zainteresovao za klasiku. Kad sam počeo aktivno da vežbam,
Znači, višesatno vežbanje, svakodnevno obaveza prema koncertiranju, znači, stalno sam bio u nekoj gužvi, znači, te 4 godine onako proletele. Znači, to je, a što se tiče nekih uzora, pa nisam se vezivao ni za koga, možda baš zbog tolikog broja profesora. Nisam se vezivao, oni su mi bili uzori. Oni su mi bili uzori. Oni su dosta putovali. Znači, imao sam neko adekvatno učenje od njih i slušao sam sve vrste muzike uvek. Znači, to uvek sam voleo, bez obzira što sviram klasiku. Znači, nekad sam bežao od klasike u slušanje druge vrste muzike. Naravno, nešto i svirao, ali nisam imao toliko vremena. I dan danas isto sviram druge stilove neke, ali nemam vremena da se potpuno posvetim tome. Ja sam srednju školu shvatio kao akademiju. Znači, profesionalno bavljenje gitarom počelo od prvog razreda srednje škole. I od tog trenutka je počelo ozbiljno ispremanje za muzičku akademiju. Tako da sam, znači, upražnjavao te seminare, onda puno solističkih koncerata, nastupa. U srednjoj školi sam imao preko 100 nastupa, tako da mi je akademija došla onako prirodno posle. Znači, posle srednje škole sam upisao u Beogradu akademiju i već sam, da kažem, imao dosta iskustva, tako da nisam neke novine doživao na akademiji. Rad normalan sa profesorom, znači dalje usavršavanje, koncerti opet. Znači, samo se prelilo iz srednje škole na studije. Ništa se posebno nije desilo.